Nacionalno takmičenje u pripremanju najboljeg ajvara ove godine započelo je 17. avgusta i tokom trajanja do 13. oktobra obići će više od 30 gradova širom Srbije. U ovoj sezoni karavan će okupiti preko 500 ekipa i 5000 takmičara koji će od avgusta do oktobra ukrstiti svoje varjače i ispeći preko 15.000 kg paprika i napraviti par hiljada tegli najboljeg domaćeg ajvara. Među gradovima i mestima gastronomskog karavana našlo se i Žitište, koje je drugi put domaćin ovoj manifestaciji. Takmičarima iz Žitišta i 15 okolnih sela pružena je prilika da na štandovima sa svim potrebnim materijalom, od paprika do začina i tegli, naprave sebi besplatnu zimnicu na domaćim Smederevcima i pritom osvoje i vredne nagrade. Nešto više o ovom zabavno-turističkom karavanu rekla je direktor turističke organizacije Žitište Mirjana Novaković. Takmičenje počelo jutros u 11 sati. Dobili su, znači svi takmičari su dobili 27 do 30 kg sveže paprike i njihov je zadatak da tu papriku na Smederevcima ispeku, da je samelju, isprže i da naprave ajvar. Šta će dodati i kakav će ko ukus dati, to je sad stvar svačije, mislim ekipe svake, a naravno žirija da oceni koji oni smatraju da je najbolji. Mi se nadamo, ja sam rekla i prošle godine, pokazali smo da se i u Banatu sprema dobar ajvar, ne samo u Srbiji, znači da znamo i mi da pečemo papriku i pravimo ajvar. Nama se to dopalo, prošle godine smo prvi puta bili domaćini i malo jeste žešća, mislim, organizacija, ali dobili smo i plaketu kad smo bili u Soko Banji kao najbolji organizator prvi puta. Trudimo se da učesnicima i onima koji to organizuju damo uslove kakve oni traže, znači da pomognemo da budu suva drva, da pomognemo da uglavnom da svi naši učesnici imaju sve uslove da bi mogli da skuvaju pravi ajvar. E sad sve zavisi od njih. Da je spremanje zimnice mnogo lakše i zanimljivije, uz pesmu i druženje potvrdila nam je i takmičarka Tatjana Talpaj, žitištanska snajka, inače rodom Leskovčanka, koja je obećala da će, ukoliko pobedi, glavnu nagradu Šporec Smederevac pokloniti u humanitarne svrhe. Otkud vas na ovom takmičenju? Bila sam i prošle godine, zato što sam ja iz tog kraja Leskovca, gde se proizvodi paprika i eto, volim to. Kako je to kad se spoje leskovački i naš banaćanski recept? Pa super, super. Malo tajne? Pa to kao bakina tajna. Pa ništa, samo malo više začina, da se dobro ispeče, ukuva, to je to. Ništa više. Šta za vas znači ova manifestacija? Prvenstveno druženje? Tako je, bitno je učestvovati. Neka nagrada? Nije bitno, ako budemo dobili nagradu, daćemo pomoć dečku iz Žitišta radi operacije oka. Uz pesmu Veselje i druženje i bogat program koji je trajao do večernjih časova, ova po mnogo čemu jedinstvena manifestacija i ove godine je predstavila Žitište kao malo, ali lepo mesto u Banatu, u kome se između ostalog pravio i najbolji ajvar. Karavan će svoj pohod nastaviti dalje po Srbiji, a 13. oktobra u Beogradu će se održati veliko finale.